Jeste bili ljubazni da date izjavu za ovaj skupštini? Pa evo šta da kažem, sve rečeno. Rečeno je molitvom, rečeno je onim što je rekao vladika Nikanor. Mi treba da budemo u jedinstvu, jedinstvu sa Hristom, jedni sa drugima i da ne dozvolimo da nas ove njihove politike ulaze u naše domove, ulaze u naše zakone. Moramo da branimo naše sveto Kosovo, znači to je sve jedno. Mi ne, i deca i svetinje naše Srbije, to su jedno koje mi kao narod na svetosanski način moramo da odbranimo. Gospodine Vučić je dao autorizaciju neki dan Kosovo i Metohije da budu nezavisna država. Kako gledate na to? Ono kao hrišćanka gledam da, na to da taj čovek čini nešto što je protiv zakona, protiv ustava, a i protiv Boga. Pa ako on ima, ako mu je glava Bog, on će znati šta da čini. Ako mu je glava Nepomjanik, onda on čini po tome. Ja nemam šta drugo da kažem, da svi da se molimo Bogu, da se ti ljudi koji su pali u kandže, onih koji pokušavaju da nas porobe, da se izbori sa tim. Narod Srbije će uvek čvrsto stajati na braniku i crkve i svoje Srbije, a svi znamo da nam je srce Srbije Kosovo. Hvala.